Zadrhtim u glas, Stefan Karić se obratio devojci, odnos sa Dalilom nije čist. U toku je popodnevno izdanje emisije Gledanje snimaka, a voditeljka Ivana Šopić podigla je Stefana Karić kako bi prokomentarisao njegov odnos sa Dalilom Dragojević. Stefan Karić je dobio reč kako bi prokomentarisao. Stefan se najpre obratio Jovani, svojoj devojci, i poželeo joj dobro veče, a zatim je započeo izlaganje. Što se tiče ove teme, samo bih se nadovezao na ovo što je Dalila rekla. Ja nisam mali da bi neko uticao na moj neki prijateljski odnos. Ja nikada nisam bio protiv njihove veze, nego sam komentarisao njihove loše poteze. Ja sam se okrenuo protiv tebe zbog tvojih loših postupaka. Što se tiče toga, ja kad primetim da neko ima veću nameru, ja to odmah prekinem, kao što sam i rekao, pa su se neke devojke pronašle. To se nije odnosilo na nju, nego na neke druge, druge me ne zanimaju. Ne želim uopšte da ih ubacujem u to, a što se tiče moje veze, ja odlično znam gde je moja granica, rekao je Karić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.